Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu malo drugačiju čudnu priču. Naime, radi se o jednoj priči koja govori o jednom strašnom porodičnom nasilju koja se desila 2017. godine u okolini Požarevca. I pokušavajući da spreči to isto nasilje, poginuo je jedan policajac. Ko je zapravo bio taj policajac? To je bio Srđan Petrović, vođa drugog bezbednosnog sektora iz Požarevca. Inače, on je rođen 25. avgusta 1975. godine u Kruševcu. Odrastao je sa svojom porodicom, tačnije u kući sa ocem Svetomirom, sa majkom Dušankom i bratom Nenadom. Bio je odličan đak u osnovnoj školi, njega su deca i kroz igru i kroz školovanje obožavala. Bio je dobar drug i bio je pravi organizator tih dečjih igara koje su se dešavale u tom periodu po selima. Znači da se organizuje ono između dve vatre ili da se organizuje ekipa za mali fudbal, kako to samo deca znaju da organizuju. On je znači bio u onom delu tima koji organizuje igru. Ko će sa kim da igra i kako će sve da funkcioniše. Organizacija mu je bila jedan vid osobine od samog detinjstva. I naravno, kad su se dešavale neke priredbe u školi, učitelji su ga uvek isticali da on glumi neku od glavnih uloga. Znate, to su one dečje priredbe povodom nekih svetkovina koje škole organizuju. Kasnije, kada je završio osnovnu školu sa odličnim uspehom, ovaj dečak, pošto je od samog detinjstva pre svega voleo svoju zemlju i voleo je uniformu, voleo je disciplinu i red, razmišljao je da li da upiše vojnu gimnaziju u Beogradu ili da upiše policijsku srednju školu u Sremskoj Kamenici, odnosno u Novom Sadu. Zapravo, on je razmišljao o vojnoj školi, da upiše vojnu gimnaziju, zato što je u tom selu bio jedan oficir kome se on divio. I hteo je da jednog dana, kada dođe u svoje selo, da bude poštovan kao što su ljudi iz tog sela poštovali tog gospodina. I Srđan, dok je onako dečačkim mozgom razmišljao da li da ipak ode u policijsku školu ili u vojnu, jer je nekako u dubini duše voleo policiju. U tom trenutku je rekao: Bože, molim te, pomozi mi da se odlučim tačno koju školu da upišem. I upravo dok je on sve tako to razmišljao, naišla je policijska patrola, zapravo to su bili radnici tog bezbednosnog sektora iz Kruševca, kome je pripadala Jablanica, znači njegovo rodno selo, i on je rekao: odluka je donešena, biću policajac. I podneo je zahtev za prijem u policijsku srednju školu u Sremskoj Kamenici. Ti isti policajci koji su tog dana naišli i koje je on video i zbog kojih je doneo svoju sudbonosnu odluku da jednog dana postane policajac, oni su mu i radili bezbednosnu proveru da li je on dobar za rad u policiji ili ne. I naravno, pošto potiče iz časne kuće Petrovića, iz Jablanice, pošto nema ni jednu mrlju generacijama unazad, niti sa očeve, niti sa majčine strane, vođa sektora, kome je pripadala njegova rodna Jablanica, mogao je samo da donese zaključak da je Srđan Petrović itekako podoban za rad u policijskoj službi. I u septembru te 1990. godine Srđan Petrović postaje pitomac srednje policijske škole u Sremskoj Kamenici. Posle završene četvorogodišnje škole,
dobio je i prvi raspored za posao, to je bio SUP Požarevac. Dolazi da radi u Sekretarijatu unutrašnjih poslova Požarevac, baš u onom trenutku kada je ministar policije Zoran Sokolović doneo odluku da Požarevac postane posebni SUP. Zapravo da više ne pripada Smederevu, nego da postane posebna bezbednosna radna organizacija i da bude centar Braničevskog bezbednosnog sektora. I u tom trenutku, kada je Srđan diplomirao na srednjoj policijskoj školi i kada je raspoređen u grad Požarevac, na čelo tog sekretarijata dolazi Momčilo Stojanović, vrlo ambiciozan policijski načelnik koji je u tom trenutku bio pukovnik, a ubrzo posle toga postaje i general. Sve se to dešava 1994. godine. Srđan Petrović polaže državni ispit 1995. godine i to njegovo polaganje tog državnog ispita nekako se upravo pogodilo kada sam ja u jednom trenutku svoje karijere bio raspoređen da radim upravo u tom kraju. I upoznajem upravo Čibija, Srđana Petrovića su policajci prozvali Čibi, došao je sa tim nadimkom iz Kamenice i bio je lepo prihvaćen u SUP-u Požarevac. Meni ga je predstavio jedan tadašnji policajac koji je isto bio kamenički đak, a inače vođa bezbednosnog sektora, kome je bio nadimak Mile Drda. Mile Drda je, znači, tada u tom trenutku dobio nekoliko mladih policajaca koji su ta Čibijeva generacija iz Kamenice, to je bio Željko Crnogorac, zatim Gile Beli i bilo je još nekoliko momaka. Ja sam ih pre toga zapazio u tada popularnoj diskoteci u Požarevcu koja se zvala Pegaz i pitao sam ko su oni momci tamo, deluju mi kao da su policajci. Kaže da, stigla je nova klasa policajaca iz Sremske Kamenice i oni su sada pre nekoliko dana položili državni ispit. I posle toga, kada je počeo da radi na bezbednosnom sektoru sa Miletom Drdom, ja sam Čibija upoznao u tadašnjoj kultnoj kafani grada Požarevca koja se zvala Srbija. To je bilo, znači, daleke 1995. godine u januaru mesecu. I prvi moj kontakt sa Čibijem bio je onako utisak, u stvari, koji je on ostavio na mene, da je izuzetno pošten čovek i da je dobra duša. I još kada mi je rekao da je iz Kruševca, faktički vuče ono tamo na taj kraj koji ja volim, delovao mi je onako baš simpatično i nekako sam ga, ono što bi se reklo, zgotivio na prvi pogled. Ja sam doduše tada radio neke druge poslove, a on je krenuo da peče taj policijski zanat i da ga uči od starijih kolega i to mogu reći, kako sam primetio, jako, jako dobro i shvatio je od samog početka da policijski hleb nema 7 kora, nego ima, boga mi, 9 kora. Pošto je pripadao toj mlađoj grupi policajaca, odmah je bio i angažovan od komandanta posebnih jedinica policije i Petrović, zapravo Čibi, postao je i deo posebne jedinice milicije, a kasnije posebne jedinice policije. To je tada bila još uvek milicija. Znači, on nije još uvek policajac, nego je milicioner. Još uvek smo bili narodna milicija. I Srđan, kada je došao u Požarevac da radi kao policajac, nije samo učio policijski zanat. On je počeo da gaji još jednu veliku ljubav koja će kasnije malte ne na neki način i obeležiti jedan deo njegovog života, a
mogu reći slobodno, pa možda posle njegove porodice je to postala njegova najveća ljubav. A to je u stvari ljubav prema konjima i prema konjičkom sportu. Svi mi dobro znamo da Požarevac ima one čuvene Ljubičevske konjičke igre i nadaleko čuvenu ergelu Ljubičevo. I Čibi se družio sa nekim ljudima, a neki su i radili u službi, u policiji, koji su imali i svoje konje u samoj ergeli Ljubičevo i naravno počeli su Čibija da usmeravaju ka tom sportu jer su primetili da je on opčinjen konjima. Da li je on imao možda konja i u svom rodnom selu tamo u okolini Kruševca ili ne, ili je možda maštao da jednog dana kao oficir na belom konju dođe u svoje rodno selo, Jablanica, ja to sada ne znam, ali ono što znam i što sam čuo kasnije od nekih kolega, da se Čibi prosto zaljubio u ove životinje i u konjički sport uopšte. Najviše je znači preferirao one kasačke trke. Sada, da li je taj njegov drug, taj jedan naš bivši kolega Slava, pošto je i on imao konje i mislim da je baš i učestvovao u tim kasačkim trkama, da li je on bio taj glavni usmerivač da se Čibi opredeli za konjičke kasačke trke, nisam siguran, ali pretpostavljam da je otprilike to bila ta priča. I Čibi je počeo da aktivno učestvuje u tim trkama, posebno kada su Ljubičevske, znači konjičke igre, a učestvovao je i na nekim trkama van Požarevca. Tako da je Čibi postao jedan sportski radnik, jedan pozitivan element u policiji, ne samo što se tiče bezbednosnog onog dela, kao bezbednosna karika, kao čovek koji je na neki način ispekao dobro policijski zanat, postao je čovek u kome su uzor mogla da nađu i druga deca, koja su jednog dana htela možda da postanu policajci ili sportisti koji će se takmičiti u tim konjičkim igrama. Naravno, boraveći u gradu Požarevcu, koji je prepun raznoraznih lepota i znamenitosti, Čibi ne samo da se zaljubio u konjičke sportove i u policijski posao, on se i bukvalno zaljubio u jednu prelepu Požarevljanku. To je bila jedna visoka crnka koja se zvala Maja Đokić. To je bila rođena sestra njegovog najboljeg druga iz policije i njegovog kolege, Dejana Đokića. On je, naravno, posle zabavljanja sa Majom odlučio da se oženi i to je i uradio, hvala Bogu. I oni su, kao krunu te ljubavi, izrodili dve prelepe ćerkice. Prvo su dobili Anđelu, a kasnije dobijaju i Nevenu. Tako da se Srđan, odnosno Čibi, ostvaruje i kao otac. Bio je presrećan zbog toga. Bio je dobar suprug, još bolji otac i uzoran policajac. O uspesima u sportu govore mnogobrojne osvojene medalje i pehari. Ne zna se zapravo gde je Srđan bio uspešniji. A slobodno mogu reći da nije bio samo omiljen među policajcima, kolegama sa kojima je radio, njega su obožavali i ljudi na bezbednosnom sektoru gde je radio. Tako da Srđan je zračio jednom pozitivnom energijom, bio je uvek spreman da svakom pomogne, da mu da savet i ono što je on naučio od starijih kolega policajaca, on je prenosio mlađim kolegama. I oni koji ga pamte sa nekih bezbednosnih terena gde se ranije puno išlo, pamte ga kao čoveka koji je uvek bio spreman da pomogne svom kolegi
i kao nekog na koga uvek mogu da računaju i sećaju ga se kao veoma hrabrog čoveka. On je bio spreman da kada ga neko zamoli zbog nekih obaveza, da ode i da odradi teren umesto nekog. A to vam je, znači, malte ne epska priča. Da sada ne pojašnjavam taj deo, ali čovek na koga se moglo računati u bilo koje doba dana i noći. I Srđan Petrović Čibi nikada nije znao da kaže ne svojim starešinama. Uvek je govorio razumem. I čak i tog dana, 18. decembra, kada se već ljudi spremaju za sutrašnju slavu, Sveti Nikola je u pitanju, koji je 19. I sada, pošto je majina devojačka slava Sveti Nikola, on je hteo da ispoštuje suprugu i svake godine je slavio povečerje Svetog Nikole. A šta znači povečerje? Povečerje se slavi u nekim delovima Srbije i slavi se u Crnoj Gori, slavi se u Bosni i na Kosovu, među pravoslavnim stanovništvom. U Srbiji se, znači, slavi u onim sredinama gdje su ljudi došli nekada davno ili u skorije vreme iz krajeva koje sam naveo. I šta je zapravo povečerje? Kada prođe 18 časova i 5 minuta, jer po crkvenom posle 18 časova počinje naredni dan. Zapravo od tog trenutka je po crkvenom kalendaru sutrašnji dan. Znači ne posle 00 sati, nego posle 18 časova. I u 18 časova i 5 minuta seče se slavski kolač u prisustvu sveštenika. Znači ljudi koji slave povečerje, oni ne nose kolač u crkvu, već sveštenik dolazi kod njih. I Srđan, zatim njegova supruga Maja i njegov šurak su sačekali dolazak sveštenika koji je došao posle 18 časova, presekao je kolač, oni su napravili, znači, slavsku večeru koja se drugačije zove doček slave, koja je tek 19. I kada su tu odradili te verske i slavske običaje, oni su morali da odu u svoju smenu. Srđan je mogao da traži slobodni dan koji mu sleduje. Možda je on mogao da prijavi Svetog Nikolu kao svoju slavu i da ima slobodan dan od policije, ali on to nije uradio. On je računao, eto, odradit će se povečerje, preslavit će slavu, smena mu počinje tek od 22 sata, pošto on, a i njegov šurak nisu alkoholičari, popili su, znači, po jednu čašu crnog vina, kakav je red uz sečenje slavskog kolača, sedeli su tu u porodičnom ambijentu i u 22 sata oni su bili u svojoj komandi, da bi preuzeli zadatak koji treba da odrade na svom bezbednosnom sektoru 2. I Srđan i njegov šurak su zajedno te večeri bili u bezbednosnoj patroli na pomenutom sektoru. I dok su krenuli da odrade neke provere, iz dežurne službe je javljeno da odmah hitno idu u selo Bare, jer se tamo dešava nasilje u porodici, gde jedan čovek preti da hoće da pobije svoju porodicu. To je bilo tačno u 23:00. Znači, sat vremena posle preuzimanja njihove smene dešava se poziv koji ih upućuje u selo Bare. Inače, sa njima je bio još jedan kolega. Njih trojica kreću ka selu Bare da vide o čemu se radi i dobijaju ime i prezime nasilnika koji preti svojoj porodici da će ih pobiti. A o kome se zapravo radilo?
A radi se o Dobrivoju Živkoviću, rođenom 1948. godine u selu Bare. Inače, Dobrivoje Živković je bio poznat u svom selu pod nadimkom Biber. Taj nadimak se obično daje ljudima koji su onako vrlo ljute prirode, odnosno ofanzivni ljudi. Znači, imaju kratak fitilj, kako bi se reklo. Međutim, oni koji su dobro poznavali Dobrivoja Živkovića, znali su odlično i njegovu pravu narav, jer nekada nadimak govori mnogo više o samom čoveku. Bez obzira što mnogi meštani, pa čak i njegovi školski drugovi govore da je Dobrivoje u mladosti bio pravi onaj dobri čovek. I da ako je neko dobio nadimak kakav treba da ga onako obeleži u životu, onda je to zapravo Dobrivoje. Međutim, ja se ne slažem s tim. Tvrdim da je nadimak zapravo veća karakteristika osobine nekog čoveka nego ime. I oni koji su ga odlično poznavali, zvali su ga Crni Biber. A inače, oni koji tvrde da su ga odlično znali i da su se onako uvek iščuđivali zašto nosi taj nadimak čitavog života, govorili su da je Biber bio veliki talenat za fudbal. Čak na nekim tim turnirima, ne samo da je počeo da igra za Mladi Radnik kao omladinac, nego su počeli da ga vrbuju sportski skauti iz velikih klubova. I to ni manje ni više nego iz Crvene zvezde. Ljudi iz omladinskog sastava Crvene zvezde bili su zainteresovani da Dobrivoja dovedu u svoj klub. Možete da zamislite tu priču 50. i 60. godina kada nude nekom klincu da postane veliki igrač u nekom klubu, zapravo ne u nekom klubu, nego je Zvezda uvek spadala među 4 najjača kluba bivše Jugoslavije i naravno spadala je u sam evropski i svetski vrh fudbala. Dobrivoje odbija tu ponudu zato što je više voleo pevanje. Maštao je da jednog dana postane veliki pevač u rangu Cuneta Gojkovića ili Tozovca, recimo. I naravno, oni koji su slušali Bibera kako peva po tim čuvenim susretima sela koji su se održavali kao ona prva karika u lancu rađanja novih talenata muzike, jer tada nisu postojale neke zvezde i zvezdice raznoraznih produkcija, nego se kretalo iz mesne zajednice i seoskih zadružnih domova, pa se guralo do Radio Beograda ili recimo do drugih produkcijskih kuća u bivšoj Jugoslaviji. To je tako tada funkcionisalo. Biber je osvajao, verovali ili ne, te zlatne mikrofone. Zamislite, osvoji zlatni mikrofon susreta sela i proglase ga prvim glasom. I on je počeo da leti onako u zvezde kako će jednog dana zameniti Tozovca i Cuneta. I naravno u tom periodu, krajem 60-ih, kada on stasava u pravog mladića, on ostavlja fudbal i počinje da mašta o tome da kao i mnogi ljudi iz njegovog kraja krene putem zapadne Evrope i postane gastarbajter. On je ovako razmišljao. Ipak sam ja završio zanatsku školu i postao sam dobar moler. Idem na zapad, tamo ću raditi kao moler, a pevaću po tim našim kafanama i klubovima, po kulturno-umetničkim društvima i lako ću se snalaziti u zapadnoj Evropi. I Biber je otišao za Austriju. I naravno, važio je za ekstra dobrog majstora i dobrog molera. A kafane naših gastarbajtera prosto su jedva čekali da zapeva
Biber. Biber je postao glavna zvezda u Austriji među našim gastarbajterima. Obožavali su ga. Pevao je, znači, sve žanrove. A mogu slobodno reći da su ga mnogo volele i žene. I Biber je počeo da važi za velikog švalera. Zvanično se ženio 5 puta. Sa prve 4 žene dobio je i 4 ćerke, znači sa svakom po jednu. U Austriji je stekao penziju. Živeo je, doduše, i u Švajcarskoj, pevajući po tim kafanama. Živeo je sa predzadnjom ženom i u Italiji, u gradu Monfalcone. Međutim, ta zadnja žena koja je živela na relaciji Monfalcone-Trst, ona je došla na ideju da Bibera izbaci iz svog stana jer ga je smatrala više neinteresantnim. Kada mu se to desilo, kada je izbačen na ulicu, najverovatnije se nešto desilo i u njegovom mozgu. Sad, slobodno mogu reći da ta priča koju mnogi lansiraju da je Biber bio veliki švaler, možda pije vodu kod nekih, ali kod mene baš i ne. Zašto? Sama činjenica da se on ženio 5 puta govori o njemu da je on bio przlica, da je voleo da se svađa, da se raspravlja. I kao što svi znamo, Biber je dobar začin u malim količinama, ali ako stavite onako punu onu kašiku u supu, odmah vam krenu suze. I možete tu supu ili bilo koje drugo jelo slobodno da bacite. Biber je zapravo bio čovek od koga su svakoj njegovoj ženi išle suze na oči. Zato što je on zapravo bio jedna svađalica, jedna przlica i uobražen čovek. On je zapravo bio narcisoidan. On je mislio da je velika pevačka zvezda, a u stvari bio je jedan apsolutno već sada džangrizavi deda. I nije bio potreban više ni jednoj ženi. A ni jedna žena na kraju krajeva neće da trpi svog muža koji voli da se svađa. I pritom da živi u njenom stanu i da ga malte ne izdržava. I prema tome, Biberu, ajde, pali napolje. I Biber se našao, kao što sam rekao, na vetrometini, vratio se nazad u svoje selo Bare, oženio se i po 5. put, doveo je svoju novu emotivnu partnerku u svoj dom u selu Bare pored Požarevca. To je zapravo gospođa Slavica, koja je poreklom, kako meštani sela Bare kažu, sa Kosova i važi onako za jednu dobru i časnu ženu. Međutim, Biber u svojoj glavi šta je sve umislio, to samo on može da zna. Naime, od nestanka malog Đorđa Andrijića 2010. godine, po tom braničevskom kraju počele su da se pričaju razne priče. Zapravo, ne samo što je nestao, znači, mali Đorđe koji je imao 13 godina, dešavalo se da nestane i neko ko je stariji. I odmah ljudi su stavljali mašti na volju i pričali su kako postoji organizovana mafijaška grupa koja krade decu, mlade ljude, a bogami i one starije, i da ih vodi tamo negde preko Jadrana u Italiju ili u neku drugu zemlju, kako bi mafiji prodali njihove organe. Ja sada ne znam gde se Dobrivoje našao u toj priči, da li je sebe smatrao previše mladim, odnosno još uvek mladim, ili je sebe smatrao ekstra zdravim čovekom i sebi je uvrteo u glavu da njega prati zapravo neka organizovana mafijaška grupa koja hoće da ga kidnapuje i da uzme njegove unutrašnje organe. Čak je to poverio i svom rođenom bratu Hristivoju. Rekao je: Hristivoje, brate, prate me raznorazni ljudi u crnom i hoće da me kidnapuju
i da uzmu moje unutrašnje organe. I kada je Hristivoje to čuo, on je rekao, pa brate, Dobrivoje, ko ti to preti? A on je rekao, pa Hristivoje, kako ko? Pa mafija. Video sam ih, obučeni su u crnom, nose one gangsterske šešire, mantile, prate me, voze crne limuzine i jedva čekaju da me skembaju, kao onog malog Izmailovca, da me stave u neki gepek i da me odvezu neznano kud i da završim na crnoj berzi ljudskih organa. I na tomu je Hristivoje rekao, brate Dobrivoje, ja ti verujem da je sve to tako, ali te molim, ovako te molim, evo zajedno to da odradimo, kao prava braća i kao prava familija, i da idemo zajedno kod lekara i da ti sve to njemu ispričaš. I kada mu je to Hristivoje rekao, Dobrivoje mu je odmah postavio pitanje, brate Hristivoje, pa mislim, zašto da idemo kod lekara, jer misliš kod lekara za srce? Kaže, ne Dobrivoje, kod lekara za glavu. I onda je tu Dobrivoje pukao. Kaže, Hristivoje, ti misliš da ja nisam normalan? Sram te bilo, a ti si moj brat. I nije od tada nešto se mnogo poveravao svom bratu Hristivoju, ne zato što sada Hristivoje navodno misli da je on lud. Ne, Dobrivoje je i dalje ubeđen da je on itekako zdrav i pametan, da ima mozak jednog Einsteina i čak je možda i posumnjao od svoje paranoje da Hristivoje hoće da ga odvede kod nekog svog lekara koji će proceniti koliko njegovi organi zapravo vrede. Jer možda je, ne daj Bože, i Hristivoje deo te mafijaške hobotnice. Jer ovde kod nas, na Balkanu, svako može biti deo i karika te priče. I on ne samo da je sumnjao na svog brata Hristivoja, on je sumnjao i na svog komšiju, koji je zapravo brat čuvenog policajca Bobija. I u jednom trenutku je i Bobijevom bratu zapretio da će mu prosvirati mozak metkom. I ja ne znam zašto ta pretnja nije prijavljena blagovremeno policiji. Svejedno, šta god da je bilo, situacija u kući Dobrivoja Živkovića Bibera bila je krajnje napeta. A zašto? U tom periodu, kada on razgovara sa svojim bratom Hristivojem, njegova supruga Slavica odlazi za Italiju kod svoje braće, da ih obiđe ili nekim poslom. On ostaje, znači, sam u selu Bare. U tom trenutku dolazi mu jedna od ćerki sa svojim mužem i sa svoje dve ćerke. Biber sada neplanirano dobija za suživot svoju ćerku, zeta i dve unuke. I odmah, onako svojom paranojom, i njih ubacuje u deo te mafijaške organizacije koja navodno želi da mu otme njegove organe. Njegovoj paranoji nema kraja. On počinje da pravi na tavanu svoje kuće i neki svoj bunker sa osmatračnicom. Plaši se, znači, mafije, plaši se ljudi, postaje izgleda svestan toga da mu se neke stvari i priviđaju, izbegava sve ljude i neretko u sred noći znao je da utrči u spavaću sobu njegove ćerke i da onako kaže, zete i ćerko, ja ne smem da spavam sam, večeras ću spavati kod vas. I prosto da se ušunja u njihov krevet i da legne između njih. To je neshvatljivo i za jedno dete koje već ima 7-8 godina da uđe između svojih roditelja i da kaže, ja se plašim mraka, ne smem da spavam sam, spavaću između vas, mama i tata. Pa ajde detetu i da progledamo nekako kroz prste, da ga tešimo i da
Naravno, mu objasnimo neke stvari, da nema zlih veštica u mraku, da ne sme da se boji ničega, jer te ga čeka život. Ne znam šta bih ja objasnio svom tastu, dok spavam sa ženom, da mi upadne onako između nas dvoje i ne znam šta bih mu rekao. Taste, nemoj da se plašiš zlih veštica i tamo vampira, to su izmislili oni pametni Nemci, braća Grimm. Evo, ja ću ti pročitati neku savremenu pričicu koja nije nasilna, Maša i medved recimo, za laku noć. Ne znam, prosto ne razumem kako je njegov zet sve to mogao da trpi. Ja bi u najmanju ruku jedva dočekao jutro i odmah bih pozvao hitnu pomoć. I rekao bih, molim vas, dođite odmah i ponesite jednu košulju koja se kopča na leđima. A posle toga bih se odmah spakovao sa ženom i sa decom i otišao bi što dalje odatle. Znači, selo Bare bi izbrisao iz svoje kartografije. I tog kobnog dana, 18.12.2017. godine, negde oko 18 časova, u porodičnoj kući Dobrivoja Živkovića Bibera nastaje pakao. Prvo je počeo da viče na svog zeta Dragana, kako ja ne znam gdje su otišle ćerka i starija unuka, da li su one otišle sada na neki mafijaški sastanak u vezi mene, ili su sada tamo sa nekim vračarama koje treba da mi naprave neku magiju da bi me ubile. Ja moram kao domaćin ove kuće da znam kretanje svakog. I više neću da tolerišem da neko ode tamo recimo u Vlaški Do kod rođaka, a da ja to ne znam. Jer kako sada ja da budem siguran da su one stvarno otišle da obiđu rođake, a nisu ovamo sa mafijom. I tu se sada Dragan našao u čudu, rekao je pa dobro, ajde da pozovemo suprugu, da pozovemo rođake, pa da proverimo sve to. Kaže, sada ću ja da ti objasnim to kako ćemo ih pozvati i to ću ti pokazati i kojim telefonom. I otišao je. I to je naglasio, idem do svog bunkera. I vratio se ni manje ni više nego sa kalašnjikom. I sada dok traje ta svađa, zašto je ćerka otišla sa mlađom unukom kod rođaka, Biber gleda na sat i počinje Draganu da prebacuje, a dobro, gdje je starija unuka? I on kaže, pa ona je u školi, treba sada da dođe, možda je svratila kod neke drugarice, takva su deca sada. U tom trenutku Biber počinje da prosto ludi, kaže, evo, ona je trebala da se pojavi pre nekih pola sata, sada je već 8 sati, nemoguće je da ona je otišla kod neke drugarice, sigurno je i ona na nekom sastanku sa trgovcima ljudskih organa. Vi svi radite protiv mene i hoćete da me ubijete. I negde oko 21 sat starija unuka dolazi, ne iz škole, nego dolazi, znači bila je sa drugaricama, odnosno bila je kod drugarice i kaže, ne vidim u čemu je problem, svratila sam do svoje drugarice da bismo uradile domaći zadatak. Ne vidim kakav je problem. Međutim, deda je napao njenog oca Dragana, eto ti sve ovo tolerišeš, vi svi meni radite o glavi, morat ću da vas likvidiram. I zamislite šta je Biber uradio. Otišao je u taj svoj takozvani bunker, odnosno osmatračnicu, kako ju je on zvao, koja se nalazila na njegovom tavanu i vratio se ni manje ni više nego sa automatskom puškom, odnosno sa kalašnjikovim. Repetirao je kalašnjikov tu u dnevnom boravku i uperio je pušku u grudi svoga zeta, Dragana, i rekao je, sada ću da te ubijem, i tebe i unuku. I tu se Dragan nekako snašao, uhvatio je svoju ćerku za ruku, istrčao je iz kuće
i otišao je preko puta kod komšije. Komšija je bio se već spremio, znači, za spavanje, legao je u krevet, međutim, kada je ovaj počeo jako da lupa i da zvoni na vratima, otvorio je, Dragan je utrčao sa detetom i rekao je: komšija, molim vas, dajte mi telefon da pozovem policiju, jer moj sam telefon zaboravio tamo u kući od straha, jer Dobrivoje hoće da nas pobije iz kalašnjikova. Evo, već 2 sata se svađamo. Komšija je samo pogledao na sat, bilo je već 11 sati, dao je naravno Draganu telefon, ovaj je okrenuo policiju i prijavio je slučaj. Nakon toga je sigurno zvao i svoju suprugu i obavestio ju je šta se zapravo desilo. I sada u tom trenutku, dok on zove dežurnu službu SUP-a Požarevac i prijavljuje nasilje u porodici i prijavljuje nasilnog tasta da hoće da ih ubije iz automatske puške, najverovatnije je on neke detalje od straha i zaboravio da kaže. Ali ono što je sigurno, u tom trenutku Srđan Petrović Čibi sa svojom patrolom nalazi se već na terenu. Oni su krenuli u redovni obilazak terena i da provere svoj bezbednosni sektor 2. Da li je sve u redu? I tačno u 23 sata iz dežurne službe dobijaju poziv i obaveštenje da se u selu Bare upravo dešava nasilje u porodici u kući Dobrivoja Živkovića. Iskusni i dobri policajac Čibi tačno je znao o kojoj kući je reč, jer je maltene znao sve ljude sa svog bezbednosnog sektora 2. I odmah se uputio u selo Bare i tamo je stigao negde oko 23 časa i 20 minuta. I sada, znate kako izgledaju ta nasilja u porodici. To su galame, to je čudo, to se nekada dešava da se ne zna i ko trči po dvorištu, te neko dolazi sa gornjeg sprata, te se neko penje na gornji sprat, te otvara prozor, te viče u pomoć, te svašta nešto, te ovaj psuje ovog, te onaj psuje onog, te gađaju se šerpama, loncima, svašta nešto, mislim, ludnica živa. Kao u onim latino sapunicama. Međutim, ovde sada Čibi dolazi sa svojom patrolom, tačno zna koja kuća je u pitanju, parkira i vidi svetla su pogašena, ne čuje se galama, ništa se ne dešava. U tom trenutku najverovatnije Čibi je pomislio u svojoj glavi, a najverovatnije bi to pomislio i ja, da se nešto strašno desilo unutra. I onda je, pošto je on vođa patrole, on brine i o svojim kolegama, rekao im je: ostanite vi tu, a ja idem da vidim šta se dešava tamo unutra, možda nekome treba pomoć. I samo što je otvorio kapiju, pružio je 1 ili 2 koraka u dvorište, čuo se rafal iz automatske puške. I isti taj rafal je Čibija pogodio u stomak i grudi. Ukupno 4 smrtonosnih metaka ga je pokosilo. Nesrećni vođa bezbednosnog sektora, Srđan Petrović Čibi, pao je na licu mesta. Druga dvojica, pošto počinje sada ovaj odozgo iz te svoje osmatračnice da puca i na policijski automobil, izlaze nekako iz automobila, na sreću nisu bili pogođeni ili povređeni na bilo koji način, bacaju se uz jednu ogradu, uzimaju sredstva veze, odnosno Motorolu, i obaveštavaju dežurnu službu da se na njih puca, da je Čibi najverovatnije ranjen i da se pošalje odmah pojačanje, ali i obavezno i hitna pomoć. Naravno, kada je to čuo šef dežurne službe, on je odmah obavestio svoje pretpostavljene i kako to odmah biva, tražena je pomoć sa više instance.
Zapravo, tražena je specijalna jedinica iz Beograda, jer se puca na patrolu policije. Odmah je obaveštena specijalna antiteroristička jedinica SAI, koja je helikopterom i drugim vozilom krenula u tom pravcu da bi ukazala pomoć svojim kolegama, a za sve to vreme traje puškaranje između pripadnika patrole i Bibera, koji se nalazi u svojoj osmatračnici i puca, bogami, kao onaj pravi Nemac u partizanskim filmovima. Naime, on je mesecima pravio tu svoju osmatračnicu i uradio je takvu priču da može u određenom trenutku da podigne jedan broj crepova, da ih postavi i napravi onu pravu puškarnicu. Odakle je imao pregled na celo dvorište i malte ne na ceo komšilu. I odakle je on pucao, dejstvovao i vraćao se u sigurni zaklon. To je bukvalno gore bilo urađeno kao bunker. I on je odatle dejstvovao. Ni manje ni više nego automatskom puškom. Naravno, u tom trenutku dok traje ta pucnjava, stiže i specijalna antiteroristička jedinica sa svojim pregovaračkim timom, koji uz pomoć megafona pokušava da ubedi Dobrivoja Živkovića, zvanog Bibera, da se preda i da mu ukažu pomoć. U tom trenutku jedna grupa specijalaca izvlači Čibija, ubacuje ga u vozilo hitne pomoći i kreću ka bolnici u Požarevcu. Međutim, nesrećnom Čibiju nije bilo spasa. On je već bio mrtav. Lekari su mogli samo da konstatuju smrt. Legenda Srđan Petrović Čibi, čovek koga su svi voleli, bio je u tom trenutku, nažalost, mrtav. A situacija u Barama se završila na sledeći način. Specijalci punih 7 sati pokušavaju da ubede Bibera da se preda. Međutim, ovaj puca, brate, ko da je na Staljingradu. Još on viče iz onog svog bunkera. Kaže, znam ja vas, vi ste mafija, samo ste se maskirali u policiju. Toliko ste moćni da imate i helikopter, da imate i džipove sa rotacijama. Vi glumite policiju. Sve ću da vas pobijem. Onda kada je čuo to ovaj pripadnik i vođa pregovaračkog tima, on opet onim megafonom kaže, aman čoveče, mi smo policija, predaj se da te vodimo lekaru. Nećemo ti ništa, tebi je potrebna pomoć i zbog toga smo došli. Međutim, Biber i dalje nastavlja rafal za rafalom. Policija je negde oko 7 časova i 30 minuta ujutru krenula u akciju. Morali su da neutrališu ludog Bibera. Onog trenutka kada su 100% bili sigurni da je on sam u kući, ispalili su suzavac koji je imao za cilj da onemogući Bibera da vidi, međutim, kako se ispostavilo, on je imao i gas masku i na to je bio spreman. Nastavio je da puca još žešće. Onda su morali da ispale šok bombe. Najverovatnije su one dejstvovale na taj način što su kontuzovale, pretpostavljam, Bibera. Ljudi iz A tima su upali u kuću, čuo je se rafal iz automatske puške, jer najverovatnije je Biber odmah otvorio vatru i na njih. Čuo se samo i jedan hitac i posle toga muk. Specijalci su izašli, izneli su telo Dobrivoja Živkovića Bibera i zvanično saopštenje MUP-a je bilo to da su bili prisiljeni da likvidiraju Dobrivoja Živkovića Bibera zato što je pucao na pripadnike specijalne policije. Bilo kako bilo, u ovoj priči najmanje imam nameru da žalim Dobrivoja Živkovića Bibera. Svi oni koji se drznu
da budu iznad zakona i da se osjećaju moćnim, da mogu da vode rat protiv svojih najbližih, a i protiv države, treba da završe upravo na taj način. Ono što je najtužnije u ovoj priči, to je zapravo ono o čemu ću da pričam u nastavku ove čudne priče. Zapravo, onog trenutka kada su lekari ustanovili da je prestalo da kuca srce Srđana Petrovića Čibija, ista tužna vest je najpre javljena njegovim starešinama, a oni su, kako to obično biva, uputili patrolu, koji treba tužnu vest da saopšte lično njegovoj porodici. Zapravo, onima koji su bili Čibiju najmiliji, a to su supruga Maja i njegove dve ćerke. I patrola je stigla do Čibijeve zgrade, pozvonila je na vrata stana i žena, zapravo supruga Maja, čim je otvorila vrata i kada je videla da stoje uniformisana lica i da ne vidi svog supruga, niti svog brata među tim ljudima, znala je da se nešto strašno desilo. Pustila je, naravno, policajce da uđu u stan, oni su saopštili tužnu vest i nastao je jedan strašan trenutak u porodici Petrovića. Naravno, supruga je oplakala svog izgubljenog muža na onaj način kako to samo žene znaju. Njen lelek je probudio sve iz komšiluka i došle su sve žene iz susednih stanova, a zgrada je i takvog tipa da uglavnom stanuju policajci. I sve Čibijeve kolege koje su bile te večeri slobodne, koje nisu bile na dužnosti, odmah su iz svojih stanova došle u Čibijev stan. Da izraze saučešće i naravno žene su plakale, a muškarci su samo tiho jecali i pričali su izgubi smo još jednog kolegu. Naravno, u malim gradovima se ne dešava tako često. Ne kažem da je Požarevac mali grad. Požarevac je velegrad, ali je ipak mirno mesto i ne dešava se na svu sreću tako često da tamo strada policajac na vršenju dužnosti kao u nekim velikim gradovima. Ja mislim da u zadnjih 17 godina nije se desio ni jedan slučaj da je policajac poginuo u vršenju dužnosti. I to je za sve bio šok. I ni manje ni više nego poginuo je policajac Petrović Čibi, čovek koga su svi voleli u gradu. I svi su ga obožavali. Volela su ga deca u celom kraju. Voleli su ga ljudi na njegovom bezbednosnom sektoru. Volele su ga kolege. Posle obdukcije zakazana je i sahrana. Sahrana je bila u četvrtak, 21. decembra, na starom groblju u Požarevcu u 13 časova. Bila je to ogromna sahrana. Došli su iz samog vrha policije. Prisustvovao je lično ministar policije, prisustvovao je direktor policije, prisustvovao je državni sekretar policije, prisustvovali su svi viđeni ljudi grada Požarevca i Braničevskog okruga. Bile su sve njegove kolege na sahrani koje nisu na dužnosti. A iz njegovog rodnog sela došla je njegova čitava familija, predvođeni ocem Svetom, majkom Dušankom i bratom Nenadom. To je bila vrlo potresna scena. Njegov najbolji drug i njegov zapravo šurak održao je i oproštajni govor. Oprostio se od svog kolege i rekao je jednu pravu istinu. Ono što si najviše voleo na svetu, a to je, pored tvoje porodice, uniforma i država, kojoj si dao i zakletvu da ćeš braniti ustavni poredak kao častan policajac, to si i uradio.
Odlaziš sa ovoga sveta kao veliki čovek i kao častan čovek. I bit ćeš, Boga mi, uzor za mnoge generacije policajaca koje će službovati u ovom Sekretarijatu unutrašnjih poslova. Srđan Petrović Čibi je samo, nažalost, još jedan policajac iz plejade mnogih koji su stradali vršeći časno svoju dužnost. I tog trenutka mnogi su se zapitali i shvatili su da je policijski posao ne samo častan, nego i mnogo opasan. U spomen na Srđana Petrovića Čibija, ljudi iz Sportskog saveza ovog grada, jednu od revijalnih trka na Ljubičevskim konjičkim igrama nazvali su trka Srđana Petrovića Čibija. I pored toga što ovo sve izgleda da se ceo taj Biberov komšiluk ponašao ono u skladu sa zakonom, da je sve to funkcionisalo, imam jednu primedbu. Nemoguće je da nisu primetili čudno ponašanje Dobrivoja Živkovića Bibera. Oni su to ponašanje morali da prijave svom vođi bezbednosnog sektora iz policije na kraju krajeva. Čibi nije znao da je čovek totalno u paranoji. Nije znao da je naoružan automatskim oružjem. Nije znao šta se zapravo dešava. Nemoguće je da zet nije znao da se njegov tast naoružavao mesecima, navodno da bi vodio rat protiv neke samo njemu umišljene mafije. Specijalci su pronašli automatsko oružje, pored mrtvog Dobrivoja, preko 1000 metaka. Pronašli su pištolj i takođe veliki broj pištoljske municije. Znači, ovaj čovek je mogao da napravi i neki masakr neviđenih razmera u svom selu. I zato svako čudno ponašanje svoga komšije, a ne daj Bože ukućana, odmah prijavite policiji i tražite da ista pruži asistenciju kako biste ga smestili u ustanovu za određeno i namensko lečenje za tu bolest koju on u tom trenutku ima. Ovaj čovek nije bio zdrav, to je definitivno. I ja o ovom slučaju nemam šta da kažem, osim da je na jedan svirep i podmukao način ubijen jedan veliki čovek, Srđan Petrović Čibi. Veliki čovek i veliki policajac. I on nije gubitak samo za svoju porodicu i za sekretarijat gde je radio, odnosno za SUP Požarevac, on je veliki gubitak za celu naciju. Stop svakom vidu nasilja, a mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči. A do tada ja vas pozdravljam.